I pozdrav ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Ovo je klip na kakav niste do sad navikli. Ovo će biti moj prvi unboxing na kanalu, kako god da se zove. Nabavio sam kameru sa malim zakašnjenjem, tako da nisam uspio da je testiram na vreme za onaj put od 1000 km što sam već prethodno najavio. Pa da je otpakujemo. Samo malo treba će makaze. Raspitao sam se inače na internetu, trebala mi je neka kamera da je pristupačna, da odradi posao, pošto nisam profesionalac. Ovo je koštalo 12.000, tako da... Inače, recenzije su dobre, rekli su da će ovo da odradi posao, za hobiste idealno. Ako se ovo pokaže kao isplativo za mene, onda ću uzeti bolju opremu i naravno ići na ekstremnija putovanja, ali za sad ovo će biti to. Dobro su je upakovali, nema šta. A su je zalepili, znači nema šanse da se raspadne. O, sunce ti. O, napokon sam oslobodio kameru. Ili nisam. Sekund, okej. Opa. Ali kako da skinem ovaj poklopac? Ne. Opa, aha. Evo ga. Ovo je super, ovo može ponovo da se zatvori. Sviđa mi se. Kako sad da... Ok, nisam siguran kako da oslobodim kameru odavde, ali... Ok, ono... punjač, valjda. Da, definitivno. Nisam siguran zašto je ovo. Stalak. Ovo je ono za staviti na bicikli, mogu i na bicikli da je prikačim, ali biciklom ne idem. Znači, tu imamo, imamo i daljinski. Ok. Daljinski, jedan je za snimanje, drugo je za fotografiju. Malo je mutno na kameri, ali šta da se radi. Ovo je za, valjda da stoji na stolu ili tako nešto. Zaštitno staklo valjda, ili tako nešto. Ok, evo ga uputstvo za upotrebu. Malo je izgužvano, ali dobro. Mogu li ja ovo nekako? Izgleda da još uvijek ne. Šta je ovo? Nemam pojma šta je ovo. Ovo su vezice za nešto. Ovo je neki sunđer ili neki kaiši. Vjerovatno nešto zaštitno. Mislim, nisam vam ja profesionalni snimatelj, tako da još uvijek treba da otkrijem čemu sve ove stvari služe. Evo, ovo je za biciklo. Ovo je 100% za biciklo, to sam već vidio.
O, imamo i krpicu za prebrisati kameru. E sad. Ok, ovo mogu da odvrnem. Samo malo. Wow, koliko je dugačak ovaj šraf. Bolje rečeno koliko je dobro zavrnut. E sad. Ajmo kamera. Evo ga. Uspeo. U ovoj kutiji ću vjerovatno ponovo upakovati sve. Tako da ću je u tome i čuvati. Sad, kako da je oslobodim odavde. Samo polako, ne želim nešto da polomim. Aha. Ok, ovo povučete prvo malo unazad. I onda je kamera oslobođena. Ok, ovo vam je ona vodootporna kutija koju dobijate uz kameru. Tako da će vam kamera biti zaštićena. A ovako izgleda sama kamera. Da vidite naspram moje ruke kolika je, možete je nositi u džepu, tako da to je odlično. Ok, dugme za uključivanje, pretpostavljam da je ovo za snimanje, nisam siguran kakvo je ovo, zašto je ovo, to ću morati da proverim na uputstvu. Uglavnom sljedeći video će biti kako se spremam, šta sam sve ponovo ispakovao u ranac i sa čim sve idem. Tako da s ovom kamerom ću to snimiti pa da vidite kakav je kvalitet slike i ostalo. Vidimo se.